trepćeš, Đulo, fendere otvori, pa mi srce se dahom razgovori. Došao sam ti lakšam rani, da se moja duša tobom nahrani. Ašiku moj, što si dolazio? Znaš da babo danas nije pio. Kad je trijezan, mehak mu je san, a kad je pijan, ne zna je li noć ili dan. Samo ti budi na penđeru da se divim omeđu li stanu. Ako treba, ništa neću pričat, pa nas babo noćas neće čuti. Ljut je babo, a mati još ljuća. Ma ja bi s tobom bila do svanuća, al me grde na stotinu jada. Ne daju mi da se uda mlada. Ja ću poslat svoje roditelje da pitaju tvoje da li želi tebe mladu meni dati. Ko šorvan ću te ja čuvati. Meni kažu da imaš drugu neku, iz lukavice lijepu Zulejhu. Što me lažeš, bolan, što dolaziš džabe? Ako te lažem, oči mi ispale, nikada te više ne pogledale. Zar pored takvog cvijeta, uvehlo u ružu ja da mirišem? Pa ja samo tebe gledam i za tobom uzdišem. Ah, moj Ibro, tako slatko zboriš, nemoj da me lažeš i srce mi povrijediš. Ne dam tvome srcu gorka jada, pa nek moja duša strada, Đulo moja, mirisna i mlada. Da mi to hodaš u kokuće? Nemoj, Serifo, prolazio. Čiji si, Kazuj? Ma mehin s polja. Malo bi se vam da potičam. Nemoj ga, babo. Šuti ti. Od kojeg si soja, reci mi? Od Hođića s polja, mehin, boga mi. Mehor, a radi li meho gdje? Radi babo u konjuhu. Nemoj. U konjuhu? Ime ne rekao za post. Ljudi su babe obećali, boga mi. Dobro, djeca, hajde pašikujte. Nemojte dugo. Dobro, nećemo, dobro. Nećemo. Neki dan bio ja s babom dol usprečama. Kopali žito. Donesuše mati i strina ručak. Mi sjedo smo ovako u hlad. Babo zamota jedno zapali. Kaže, mene ćeš iti. Ja ne smijem pred babom. Reko, ništa. Kaže, meni babo, čujem, ideš gore onoj, u Butkoviće. Reko, idem, što ću, ne mogu da lagat. Kaže, babo, aha. Nije ništa više rekao, samo da je nešto loše, on bi rekao ili nemoj. Kaže, je lijepa? Jes, rekao babo, on opet, aha. I eto, oni znaju, doće moja strina, tvoje materi, da malo o meni. Neku kaže da sam vrijedan, da provuče kroz uši, da znaju da se ne udaješ za nekog tamo, nego mi smo domaćinska kuća, krave su volovi, imamo i zemlje, hvala Bogu. Ništa ti neće faliti, da znaš, Đulo. De mi reci, hoćeš li u subotu dolaziti na šerbe u Lukavicu? Pa ću ako me babo pusti. Valjda će pusti. Pitaj ga. Hoću. Ženi mi se, tu mi je rođak u harem. Biće veliko šerbe u Lukavici. Biće cura. Neće. Mene samo jedna cura interesuje. Džaba ostalim će biti. Samo ti meni dođi, ja ću tebe čekat. Će li Zulejha biti? Ma kakva Zulejha, pusti Zulejha. Onda ću doći. Ja i ne znam tu Zulejhu, ni čija je. A znam, od onog hađije. Sve ti znaš. Ma nema od tog ništa. Babu je hađija, a ja volim malo i popiti to. Čula sam ja. Ne ide, ja, ma ništa to, pusti. Nismo mi jedno za drugo. Ja jedva čekam, evo ako Bog da
da to dođe, da se napravi pilav, da s tobom legnem u džerdek, da te ljubim, grlim, otkad za tobom utišem i želim te, ajde, taki običaj kod nas, ne smijem te ni dotaknuti do tog. Pa kad sam čekao toliko, čekat ću još ovo dana. Jeste, Igo, tako je. Uvijek mi s tobom brzo prođu sahati, a po noći ne mogu zaspati. Sve me nešto po tvoj pendžer vuče. Jedva čekam kroz voćnjak da dođem, da se sladim mojim slatkim grožđem. Uvijek ti nešto, đula grožđe, đula ruža. A mene mati stalno grdi. Ne valja šćeri toliko ašikovati, valja nešto i po kući uraditi. Hajde, Ibro, kreni domu svome, pa opet meni u akšam dođi, da ti pričam o srdašcu mome, kako trepti kad si uzame. Hajde ti svojoj materi kahu ispeci, pa joj slobodno i zame reci, šta sam i kako naumio, da bi se tobom đulo oženio. Đulo, uvijek na tebe mislim, šta god da radim, kud god da krenem. Eto, neki dan sam bio uspreći orem s konjima, teško je onaj plug držat, ali ja samo na tebe mislim, ono ide kupoloj. Ma samo me lažeš, Ibro moj. Dolažem te, Boga mi. Znamo se od djetinjstva, odrasli zajedno. Ja se zamomčio prije 3-4 godine, koliko ima. Prvo, tebi sam došao do danas, ja drugoj curi nisam mislio. Gledaš ti, Ibro, i druge, znam ja da ti gledaš. Ma koga gledam? Nema više finih cura u selu. Idu u fabriku da rade, hoće u grad. Meni treba cura da poštuje moju mater, strinu, babu, da uradi nešto kod kuće. A nije, kakva fabrika, kako se šta. Reći ti, moja đula, spremaj ruho. Hoću, ala. Ja ti tako velim, a babo nek miras premi. Mada najveći je miras to što si ti meni lijepa. A drugo, njive se prodaju i šta ja znam, a ljepota ostaje. Pa jest. Eno, Adema sazlije, merhaba, Ademe. Merhaba, ašikujete, ašikujete, a? Ma pomalo. E, Boga mi to ne valja pomalo. Nema ja da sam ašikovao pomalo. Pa kad bi od furo, ja se nikad ne bi oženio, nego vi malo to bolje, ovaj, malo više ašikujte, ne bi se šta izrodilo. Na, dobro, hajde, Adem, laj, dobro, mane, laj, mane, Tademe. Oh, omladina, omladina. Eto, moj, i draga, dođe vrijeme da ja i ti ovako popričamo ko ljudi, ko dva muškarca. Čuj, Ibro, tvoji su dolazile. Ja sam pristao. Đulu isprosiši. Ja sina nemam. Đulu ti dajem. Imanje ti ne dajem. Poklanjam ti. Nek ti se nađe. Kad se rodi sina, ko Bog da, a moj unuk. Pa da ispucaš, da sav donjalog čuji. Evo ti je, moj zete. Hvala ti, Sejfo i babo. A sjećaš se kad si me s njom ganjao u kokuće? Hajde, zete, nemoj sad uzmat za hator. Bila su to neka stara vremena. Vremena se mijenjaju, jel tako? Tako je. Eto, nek bude Ajlija ko Bog da. Hajmo malo dolje. Hajmo, hajmo, babo. Nek smo se ovako malo ispričali, jel da? Ja sam se i zaposlio i pazit ću na đulu, ništa se ne skira. Hvala. A i na kuburu. Šućuram, hvala. Hvala ti, babo.